Subota. Dobro jutro, dragi moji, to jest dobar dan. Evo, družimo se u još jednom vlogu. Idem da sređujem danas nokta. Danas je dan za mene, za ulepšavanje. Idete sa mnom, naravno. Pre svega želim da vam kažem da se priprema najveći projekat koji će ikada biti na ovim prostorima i radujem se što ćemo se družiti, kako vidjet ćete sami. A sada idem da radim nokte, pa bih eto voljela da budete sa mnom, malo ću vam pokazati salon, moje trenutne nokte. A pošto ste i tekako tražili da vidite hair rutinu, ja ću to danas da uradim za vas, jer je vreme za pranje kose koju vidite kako izgleda. Tako da marama čini svoje. I sada krećemo do salona. Mislim, tek sam sad primetila kako mi ova moja marama stoji. Ovako. Pa šta? Ovako ćemo ići. Tražila sam mesto za parking koliko hoćete. Inače sam ovde u starom kraju, u kojem sam boravila neka 3 meseca. Ovde samo niču zgrade, a kvadrat je papen. Ja mislim da te pare ne vredi, ali dobro. Sad idemo do Jece i htela sam samo da vam kažem, vas volim. Baš je lepo. I došli smo u najbolji salon na svetu, dragi moji ljudi. Sad ćete da upoznate našu kucu Milicu. Ćao, Mici! Ajde, ljubi, ljubi, ljubi. A sada da upoznate ekipu ovog divnog salona. To je moja draga Jelena, koja sređuje nokte u našoj porodici. A ovo je naš dragi... Miloš. Surova nam je situacija, Jelena. Dobro da pokažemo pre. Jelena, moraš da kažeš sad šta je ovo? Ovo je nova neka procedura. Tako je gotov gel. To je gotov gel koji se lepi sa bazom, a ne sa lepom. Da li vam se sviđaju moji nokti? Ali oni neće biti takvi. Ovo je faza 2. A izabrali smo red chili, jel tako? Jeste. Ta-na-na-na. Čekaj, se lepo vide. Da. I po danu su lepi. Ćao, dragi moji ljudi. Idem sada ka kući. Išla sam nešto da radim. I obećala sam vam da ćemo da radimo negu moje kose, kako ja svoju kosu perem i negujem. Pa ćemo da idemo i da kupimo stvari za to. Mislila sam da ću uspeti da vam snimim isti dan kada sam radila nokte, ali na žalost nisam uspela. Oprala sam kosu, ali od tada je prošlo 2 dana, shodno tome večeras ću da je perem, ja sam je zalizala. Ostavit ću vam ovde u sličici kojim lakom za kosu. I danas još imam da uradim neke stvari vezano za moju sobu, pa eto, snimit ću vam moju sobu, pa bih eto neke ideje da vam pokažem, a vi u komentarima da mi ostavite da li vam se sviđa kako ja to spremam. Evo ovako, biram da uzmem ovaj proizvod jedan da probam, pošto sam nešto gledala i čitala. Uzet ću sad za početak samo ovu kesicu, a onda ću da uzmem, ako mi bude prijelo, celu kolekcijicu. A sad bih vam pokazala koje mleko za telo ja koristim i ne menjam ga godinama. U DM-u sam, svu lovu ću da potrošim koju imam i za koju ću da radim i sledeći mesec. U stvari, ja ću sada da kupim, a onda ću da vam sve kući pokazujem. Idem, kupujem, odmah. Ja vama konačno zaista dugujem da vam pričam malo o tome kako ja negujem kosu i neću puno da davim, ali pre svega hoću da vam kažem da meni još uvek raste kosa, da znate, ali bukvalno. Ono što moram da napomenem, ja sad ja nemam nikakvu specijalnu napravu, nemam ja tu nikakvih tonu preparata, ne znam čega, nemam nikakve serume koje stavljam na skalp, nemam te neke četke za masiranje, ja to apsolutno ništa ne koristim, ja imam prirodno
i genetski dobru kosu i to je nešto što je dobra strana svega. Imam gustu kosu, imam oštru kosu i debelu dlaku. Prirodno mi je kosa i tekako suva. Ja kosu ne feniram često, ne tretiram je često što se tiče farbanja. Moj je izrastak, samo tu malo prelijem. I radim pramenove na nekih 6 meseci, odnosno radim balejaž. Znači, uvek održavam koren da bude prirodan. Na sreću, nemam puno sedih. Imam par, ali to rešim na ovaj način, tako što malo samo prelijem i to je to. Koristila sam zaista i najskuplje i srednje skupe i jeftinije preparate. Ono u što se ja kunam, to definitivno jeste keratin. To volim da radim 2 puta godišnje i često pakujem kosu kod kuće sama. To je ono što iskoristim. Maslinovo ulje je limun i to je nešto što ja volim da prirodno pakujem kosu. Kao i što radim peeling za telo, da znate, i za lice, sa palentom, limunom i sa malo mleka. Dodam i putar. Što se tiče nege i pranja moje kose, ja imam jednu situaciju, a to je da je moja kosa bila itekako ravna, nije bila ovako valovita kao što vidite sada. Moja kosa je bila ravna, gusta, kao što i sada, imala je volumen, nisam imala potrebe uopšte da je feniram kada sam htjela da bude ravna, ali posle porođaja, valjda da li te neki hormonski disbalans, meni je kosa postala valovita i meni moje sestre verovali ili ne. Sada ću vam pokazati šta je ono sa čime ja u poslednje vreme, a Boga mi ima sigurno 2 godine, perem kosu, to je Panten. Njemu se zaista uvek vraćam, volim da kad izađu nove linije baš kupim i probam. Ovo je nešto sa čime češće perem kosu, jer ja imam problem da meni, pošto je dlaka oštra, debela, a kosa suva, onda ona uvek izgleda onako da je naelektrisana, tako da sam kupila od Pantene prve taj antifriz i sada kada budem oprala kosu, ja ću vam pokazati prvo šta uradim pre nego što operam kosu. Drage moje žene, koristim Pantene prove, ovaj, za ovu moju nakostrašenu, što bi ja rekla, kosu, kolorizovanu kosu i suvu kosu, sve što je kod mene zapravo problem. Koristim to, koristim masku, ne koristim balzam, uvek kupujem masku i duže je držim. Ja to lepo operem, stavim masku, dok se lepo nasapunjam, okupam, sve sredim, pilingujem, završim sve što treba svoju rutinu. E do tada mi stoji maska za kosu, ne više od toga, lepo isperem, naravno masku nikad ne stavljam gore. Ja uzmem ovo Pantene 7:1 gde imaju minerali, ovo možete da ispirate, ne morate, naravno nastavljam ovde, stavljam po krajevima. Nikada, ali nikada ne sušim kosu sa fenom kada perem kosu kod kuće. Uvek je operem uveče i preko noći mi se kosa suši. Ujutru ću vam snimiti da vidite kako to izgleda. Ja sam inače sada potpuno zrela za balejaž, što pokušavam već duže vreme da nađem vremena da odem, ali pošto radim do kasno, kosa mi gusa, ispod 5 sati ne mogu da završim, imam problem. Ali verujem da ću brzo izvući te pramenove i da mi kosa bude onako svetlija, jer mi je dosta ovde sada tamno. I to je sve što ja radim što se tiče moje kose. Moja kosa je u tom smislu zahvalna zato što je kvalitetna, prirodna. Mama i tata mi imaju jako guste i dobre kose i jako su kasno osedeli. Sve drugo, ne bih da izmišljam toplu vodu i da vam kažem da koristim nekih tonu preparata, ali ova je firma koju se ja definitivno pamtim, uvek vraćam i najviše mi prija. Sada ću otići da operem kosu, opet ovo ću vam pokazati kojom četkom se ja češljam i kako češljam kosu. Inače, kosa je nešto što ja na sebi najviše volim. Četku koju koristim, to je ova. Ja kosu pre pranja i ne vučem je, nego je uvek ovako uhvatim ovaj deo
ovo lepo sve počešljam. Moja kosa se mrsi. Ja se, da, naravno nisam napomenula da se redovno šišam. I pogledajte vi sad šta je to. Koja je to džungla u pitanju? Dobro, znači češljam. Sada ću na krajeve isprskati ovo 7 u 1. Treba to naprskati na moju kosu. Tonu. Ne znam da li možete da vidite koliko je moja kosa suva, prirodna. E, nakon toga ću joj još jednom počešljati. Toni hrče u pozadini, da znate. Mislim, verujem i da čujete. To ću malo sačekati da odstoji. Stavim lepo ovaj rajfić. Ću sačekati da to odstoji. Idem da perem kosu. Isfrotiram, prosušim, odspavam, a ujutru vam snimam kako će da bude. Dobro jutro, dragi moji ljudi. E, evo da vam pokažem. Ovo je moja kosa koja je inače ovde, verovali ili ne, još vlažna. Ovako izgleda moja kosa kada se osuši i kada je samo oprana sa onim sa čim sam vam već rekla da sam prala. Jedina stvar koju ja još sada stavim, ja ovu kosu ne očešljam, zato što je ona sinoć istrecirana, očešljana i potpuno je kao svila. Sada ću vam pokazati šta još stavim da bi je malo stilizovala i to je sve što ja radim sa mojom kosom. Šta bi drugo nego Pantene Pro V, keratinove kapi. Ja to lepo uzmem, stavim na dlanove i ovako prolazim kroz nju da je malo napravim u nešto. Iako svi ljudi mi kažu kako mi je kosa, ja volim kad se isveniram, ali i ovako volim, ali nekako volim kad mi je i ravna i onda mi dosta njih govori kako mi je ovako jako lepo. Pa napišite mi u komentarima šta vi mislite. Takođe, napišite mi u komentarima kako vam se svidio video, šta želite da vam snimam. Subscribeujte se, lajkujte, šerujte. Komentarišite. Sljedeći video, naravno, sam nešto smislila. Sobu vam sada nisam pokazala, jer zaista nisam imala vremena, ali volila bi da učestvujete sa mnom. Eto, prosto kao neka pomoć i kao savjet i ja to uvažavam kad ste vi u pitanju. Stigla sam do nešto otprilike 2/3 sobe, ostalo treba da se još sređuje. I ovo je moja kosa spremna. A sada krenem na posao. Ostavite u komentarima da li vam se sviđa. Još jednom, subscribe, like, share. Parfum koji ću staviti sada jeste Manchera. Tako da, i za ovaj parfum nema kome ne pita. Inače, Manchera Montale i još neki parfumi su moji omiljeni, pa možda mogu da snimim i klip o tome. Ćao ljudi! I ljubim vas i volim.